sad ti valjda ne kasnim. Jao, kasnim, jao, trči, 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 šta ćeš, trči, mora trčit. Gospodine Zorane! Pustite me, molim vas, gospodine Zorane! Molim vas, gospodine Zorane, pa pust je kasnije, molim vas! Ajde, ajde, neću ulaziti. Što kasniš? Izvinite, stvarno što kasnim. Znam da je do pola 12, ali stvarno, izvinite. Ajde, gdje ti je pokazan? Evo, sad ću. Bus je kasnije, stvarno. Dobro, ajde, ajde. Evo. Dobro, ajde. Idi samo i javi se dežurnom vaspitaču. A koji dežurni? Vaspitač mocanja, ajde nesreća. Idi, idi leži. Bori se! Vraći se nazad! Broječe. Zašto kasniš? Izvinite, bus je kasnio, stvarno izvinite. Ti znaš koliko je sati? Znam. Do kada ti je dozvola? Do pola 12, znam. A koliko je sad? Pa ne znam, ne. To je problem. Kasniš? A, znam, bus je kasnio, stvarno izvinite. Neće se ponoviti, molim vas. Dobro. Javit ću ja tvom vaspitaču da si kasnio. Dobro. Tvoj vaspitač Nikola će biti o svemu ovome obavešten. Dobro. Ti mu reci isto ovako, ali znaj da ti se ovo drugi put neće to lepiti. Važi, važi, izvinite. Stavite. Ajde sad u sobu na spavanje. Ajde. Važi, izvinite. Brzo. Što sad neće? Pa, ko ih je zaključao? Pa ništa. Zvaću, Marijana. E, halo, Marijana. Ostao sam napolje u dvorištu. Zaključana su ova vrata, ja ne mogu da uđem. Ili imaš možda neku ideju? E, pa vidiš što je dobra ideja. Jest, jest. Ajde, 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 ajde. Ajde, ća. Hvala. Hvala ti. Hvala. Halo, molim, kakav kao sad, na kom ispratu to? Reći? Dobro, odmah ću sad to rešiti. Ajde, neće sad niko. Opet prave kaos. Braću,
Braćo, imam dobru ideju, ej. Sad sam vidio ovaj otključeno su vrata, kako se zove, od ženskog dela. Ostavio vas pitač, bre, hajmo, ej. Bure, znaš da nije loš, bre, bro. Ali ako nije, brate. Ma, brate, vidi, bure. Ma, brutalna ideja, bre, šta ima? Brate, a prašavata lik, znači, znači... Ma, neće, bre, hajmo. Hajmo, bure, upravo si. Hajmo, bure, hajmo, brate. Hajmo. A gde mi je sad taj? Oh. Molim, momci na ženskom delu. Jo, pa ja sam zaboravio zaključam ta vrata. Oj, moram hitno ovo. Dobro večer. Ajmo. Ustaj, aj. Ustaj. Kreći. Zbornica. Umej malo. I šta ćemo sad? Kako šta ćemo sad? Pa mislim, ostali smo sami u sobi i kao, nema tvojih drugova, pa kao... Pa? Šta ti misliš? Zar nemaš nešto da mi kažeš? Očaran sam. Pa mislim, i ja sam se lepo sredila i... Pa imate toalet papir. Otiši su vaspitači. Seko. Ovo je ovo dobro. Ovo je baš dobro. A vi imate i toalet papir, čovječe. Izlazi napude. Izlazi napude. Što hoćeš ti malo? Izlazi napolje s mesta. Iste sekunde. Ne želim da te gledam. Napolje. Mogu već se pa. Napolje! Dobro večer, momci. Dobro večer. Šta vi imate da kažete za ovo? Nikada nisam vidio u životu da neko ima toliko hrabrosti da se ušunje u ženski deo posle prozivke, posle 10 sati. Aj, misli, izvijem sad. Ovo sreća pa mi zakon ne da da vas izbacim napolje, inače bi bili već izbačeni. Ovako samo dobijete predisključenje. Budite srećni. Što me niko više ne dozvoljava da uradim dalje. Dovišite papire, roditelji s mesta se potpišu, a daljnja kazna će se razmotriti s vašim vaspitačima. Ajmo, soba! Četiri ujutru. Ajde. Ustaj brzo. Četiri ujutru. Ajmo, ustaj. Prehvatat ćete tu vaspitača. Ajde, brzo. Su otključene ona vrata? Jesu otključene, ajde. Hvala ti.